Za mene je važno da prenesem svoje znanje i iskustvo drugima. Važno je da imam posao. Važno je da se smejem. Za mene je važno da volim svoju devojku. Neću da mi zavija ceca na radiju. Važno mi je da mogu da kupim DJ opremu. Važno mi je da me saslušaju u razgovoru. Važno je da mogu da dam konstruktivan predlog. Važno je da sarađujem sa mladima iz regiona. Važno mi je da nas ima. Neću da mi drugi stavljaju reči u usta. Važno mi je da kažem istinu. Važno je da se smejem.